malo ćemo snimati top 6 stvari koje vas svako pita kada hoćete da se upoznate. Pa, hajde da počnemo. I evo nas, prva stvar koja vas uvijek neko pita jeste kako se zoveš i prezivaš. To je stvarno uvijek se pitaju kada hoćete da se upoznate. Znači, to je jedno, svaki put neko pita. Znači, i ja se prezivam Dušan Drkačevac, kao što mnogi znaju. I idemo dalje. Sljedeće pitanje. Koliko imaš godina? Logično. 10. To je malo isto logično. Znači, to uvijek svako pita. Da se vidi dobro. Sad, sljedeće pitanje. Kada si rođen? Isto, to rijetko ko pita, ali pitaju. 6.12.2005. Idemo dalje. Imaš li sestru ili brata? Pa, imam sestru. Idemo dalje. Koliko oni imaju godina, odnosi se na brata ili sestru? Sestra 11. Idemo dalje. Šta treniraš? To mnogo ljudi pita. Šta treniraš? Pa ja treniram fudbal, a sestra folklor. Tako, to bi bilo to. Subscribeujte se, lajkujte, šerujte i pišite u komentarima šta da snimam. Ćao.